Ti je sad mak. Samo ci reci. Pričam se nešto, momci, ovako imate nešto kazati, neki momci iz Kamenice, ono snima. Jedan je u Zakon. Izgubili smo selo, tu branimo, tako nešto. Eto No nešto. ja, branimo Bosnu, ne ja, šta? To je sve slično. Ajme, Ludin, nemoj se stiditi, izađi. Što se bojiš? Ništa pojem. Ja pišem, ja svašta pišem. Ne znam što interesuje. Evo ga, Ko treba pričat, počet? Ti pričaj, ti treba početi davno. Sad. Samo glavne detalje, Šta ima, ano, svađa se od ozgor viče nam, volite od Tuđmana. sve nam. Pitao nas na zapaljene kuće, mi kažemo, jesu. On viče, odnosno, Pita imate šta jes, kaže, jel vam poslu kad je tamo. ja im samo odgovaram preko Mišana. I nadam se uskoro da ćemo biti tamo, ako Bog da, zajedno mjesec dana. Najdalje u Kamenici. Ajde Jaran, Imate li kakvih problema? nema problema nikakvih. Sve u redu. Moral na velikom nivou. Sve imate, sve. Jedva čekam da nađemo četnika na Ničan. Sve zadovoljstvo imamo. Ali rekli smo im kad bude Kurban Bajram, nećemo ići brzo, kad bude Kurban Bajram, čuvamo za kurbana. Ja sam im tako sinoć rekao kad sam poslađen. Primate sa njima, sve. Ako Bog. Samo treba. Gledajte okat sve to. Stavio na nam. Sve imamo, stavimo na Ja mislim da će i dalje bježat od Banja Luke. Čudne kuslika imena sa njim je Bog se držao. Znaš ga raspom? Terasa, da. Gdje je hoćemo ga vamo? Je to prema četnicama? Tamo su četnici, za nas. Ajmo ono brdu dole. Ima četnika. Ima četnika i sad zadnja tamo. Tamo oni su tamo najvažniji četnici. Jod, Ne na poredu, kao. Osmić Ređo. Kapić Ramiz. Kapić Muharen. Durmišec predvodio. Momci iz Kamenice. Momci iz Kamenice, armija BiH.